Sada ćemo da odradimo jednu test vožnju, da vidimo kako ide ovaj autić koji ide kod duša. Reverse kamera. Parking senzori napred, pozadi. Kilometraža 130.365 km. Start stop sistem, šta sve ima od brzina, motor je 1.5 dci, 115 konja, 240 Nm obrtni moment. Probat ćemo ga na... Možeš ti da... Ali za dobar snimak, ako treba, ima i da se ugušimo. Jednostavno mana mu je samo što nije salona. Sa nekom brzinom da
ali pošto nema znaka na vidiku,